Gospodine Pupovčo, krenulo je dobro, Loznica dobro i juče bilo odigrano dobro, sad rezultat je tako kakav je, ali ono što ste vi rekli i što sam ja napisao da je Kolubara pod jedan, a sve ostalo, naravno ne podcenjujući bilo koju kupu utakmicu. I juče se videlo da tim raste, da igra raste i da zaista iz mnogo razloga optimistički očekujemo Kolubara, kako bi drugačije. Tako je. Nekoliko puta smo već rekli da je ovde svaka u ovoj ligi, u ovom rangu, svaka utakmica je priča za sebe. Ne razmišljamo puno napred, osim o prvoj narednoj utakmici. Dolazi nam Kolubara. Respektujemo ekipu Kolubare. Sastoji se iz dosta onako igrača koji su i iznad ovog ranga, pojedinačni njihovi kvaliteti. Međutim, verujemo u sopstveni kvalitet. Nekoliko puta smo također rekli u našim razgovorima da ova ekipa ima potencijal. Složio bi se s vama da iz nedelje u nedelju da se vidi napredak, s obzirom da smo se kasno i skupili, tek pre 15 dana su došli posljednji igrači. I ja sam optimista, raduju dobre igre, bitno je da ulazimo u šanse i mislim da je pitanje dana kad će naša realizacija biti bolje. Ja sam tekst za najavu počeo jednom reči, strpljenje. Pa to strpljenje je uvek potrebno u fudbalu, naročito u srpskom, gde se rezultati traže sad i odmah. Treba nam strpljenje. Mogu to u vašoj situaciji bilo potrebno strpljenje? Da. Zna se kako ste došli, zna se šta ste zatekli, i Čeleru nije bilo lako, ali vi ste preuzeli tu vruću peglu, da tako kažem. Jeste. Već je problem što imamo dosta tih pehova, pa dosta igrača s vremena vreme imaju neke sitne povrede, srećom da su bezazlene, osim te trkuljine. Tako da remeti nam dosta to rad, jer ne, rekao sam već jednom prilikom da uopšte nisam bio u mogućnosti da dva kola za redom izvedem isti sastav. I to je sigurno da se to oseti. Tako da, s obzirom na sve okolnosti koje s kojima živimo iz dana u dan ovde, zadovoljan sam igračima kako se ponašaju, kako rade, treba podrške, treba strpljenja. Imamo još nešto više od mesec dana do kraja ovog prvog dela i cilj je da uzmemo što više bodova. Ja neću ovo sledeće početi pitanje već konstatacijom. Loznica i Proletar su uneli novu energiju, rekao bih. U našu ekipu? Da. Pa, možda onako, s obzirom da je, kažem, bilo dosta dolazaka. I novi kvalitet, moram da dodam. Da. Pa, s obzirom da je bilo ovaj dosta dolazaka, onako negde bojažljivo i možda potrebno je vreme da se momci opuste. Ima dosta novih igrača, da upoznaju jedni druge, da ja ih i dalje upoznajem, da se naviknu na moj metod rada. Tako da, kao što sam rekao, nije fraza, stvarno iz nedelje u nedelju se vidi neki pomak i nema razloga da to ne bude i u nedelju, a i posle nedelje. Imali ste mnogo problema oko tih bonus igrača. Ja bih rekao da je sad situacija smirena, jedino da se ove povrede reše. Pa da, mi sad imamo, ja imam veći izbor igrača koji su mlađi od 21 godine, ali i dalje imamo, eto, Kamenović je van treninga, Đorđević je danas počeo opet da trenira posle kratke pauze. Ađibaba imao problem, sačuvali smo ga ovu utakmicu, tako da je danas počeo da radi. Kuko Đorđe takođe je počeo da radi ove nedelje sa strane, vidjet ćemo kad će moći da konkuriše. Tako da, kao što sam već rekao, ti problemi postoje, moramo da se nosimo sa njima i da poželim da imamo malo više sreće u tom nekom segmentu, da nas zdravlje više služi u periodu koji je pred nama. U razgovoru sa ljudima iz Novog Sada posle utakmice, čuo sam nešto, ja sam napisao u izveštaju, što mi je bilo drago, da Radnički ne zaslužaju ovu poziciju. Dakle, sa tim saznanjima, rekao bih da moramo da krenemo dalje, da verujemo u sebe i da svi budu svesni da je Radnički i da će u buduće pobjeda biti naš cilj. Pa pobjeda je, ja od kad sam došao, ja to napominjem konstantno. Pobjeda mora da bude cilj, jer su ovde, rekao sam već, liga je izuzetno zahtevna i
osam ekipa će napustiti na kraju sezone ovaj rang. Potrebni su bodovi na domaćem terenu, tako i na gostujućem. I ako se ne uđe sa ciljem da se uzmu sva tri boda, teško će se ući. Tako da moramo da ulazimo i kad igramo protiv možda par ekipa koje su možda favoriti u odnosu na nas, i čak i protiv njih moramo da ulazimo sa ciljem da ih dobijemo. Kao u nedelju. Tako je. Srećno. Hvala vam.